A ja nisam namjerno ga odličio. Tutaj, ne bi baš izličio. Čekaj. Marko! Marko, nisi tamo! Sam nabili. Давай. Ne. Nisam. Kako krajcanje. Prolaze čovjek. Jedan. Pa daj svi kopi. Ko je ovo? Ne znam. Kako, gdje se sjeća? Čekaj, sve. Aj dobro, može mi. Ja ono, hoće vidjeti. Još nas krijemo se. Slabo. Slabo sam lopte dao skroz. Treba više ulogi. Fuj. Daj. Kako ideš tu? Bilo je se na žene lijevo. Bolje se postoje sve prazno. A rezultat je? Jedno. Po meni dva.
Nije već je jao si lako, ne. Shodno šta je već. Nisam mogao više. Ja vam još ono... Tako grabi tu. Jo, već treba neko ovako. Koliko se ne dao napraviti. Da. Tvoj se. Ja sad mi... Ne znam malo koliko. Jagvada. Da, ne kažem jagvada. Niste, sajte me... Janas, vidliš iš... Ja sam... Nisam joj, ja sam da sam ptica. Poštovanje ptica. To! Tako, slika. To je samo bila varka. Joj! Čaj stika! Pojavili ste tu ili nešto vanje. Dobro, vječanje bilo otišao. Evo malo još razmaknem to. Jesi mislio da si nije to nešto? Malo širi, jel? Tebi se odgovorio? Stajno šutam jednu.
Kako je ulje za... Ma namesti sebi. Ti hoćeš. Tako je to. Možeš li skupiti kao se, ono? Ali, četiri,